Centar za porodični smeštaj dece bez roditeljskog staranja iz Miloševca, sela u opštini Velika Plana, ima veliki broj hraniteljica, a među njima je i Branka Filipović, koja je odnegovala najviše dece, preko 40-oro. Trudila sam se da ne odvojim nikoga. Kada pružim materno-roditeljsku ljubav svima, tako sam se trudila. Mada ima neko, samo se voli, kako bi vam objasnila, ima poneko, pa da samo se voli. Ali ipak sam to gledala da budem ravnopravna, da ne, jer znam kako je dete bez roditelja, ja sam bila bez roditelja i onda sam to uvek gledala da bude, da pružim ono što im nedostaje. Baka Branka je i sama živela u hraniteljskoj porodici. Kada se udala, odlučila je da i ona postane hraniteljica. Ja sam u toj porodici bila 19 godina. U toj jednoj porodici oni su me stvarno držali kao svoje rođeno dete. To sam ja u hraniteljskoj porodici kod Frusine Pašić. Sam bila ja, onda je ta isto bila sa mnom, isto i taj dečak. I odatle sam se ja udala. Ovo je slika kada sam uzela prvu decu. Moja su deca bila mala i ja sam odmah uzela, moja su deca tako bilo po dve godine. I ja uzem tu devojčicu i tog dečaka. Posle toga, deca su se smenjivala neprestano, preko 50 godina. On mi se iz Zemuna nije javio. Uvek sam se borila i trudila da budu podjednaki. Da sto ne osetu, da ja jednog više obožavam i volim, a drugo malo pokrajanjem pažnju. Iako se trudila da ne izdvaja nikoga, najviše joj je za srce prirastao Goran Jovanović, koji je kod nje bio 20 godina. Sada živi i radi u Italiji, ali svake godine dolazi da obiđe Branku. I uvek pune ruke nosi, ne moj Goran je toliko, da ni mi je potrebno, ja sam sama sa Dačom, ništa se ti ne brini. I ja ne znam, ali ja imam moju decu, ja sad ne mogu zapostaviti da kažem da moji ne valjaju, ova je dobra, ali ovakav, to se retko naće. Sva deca su uglavnom bila poslušna, međutim bilo je i izuzetaka. Negde sam i morala da budem stroga, kako ću da vam kažem? Kad se dođu u loše društvo i to vidim da se polazi naopako, no tako ko sam radila sa mojima, sa mojima sam imala još više prava da se neki put, Boga mi, ko dosta povuče. Da otinu u kafić, u kapanu, da se zadržu. Ej, od toga niko nije stvorio kuću, ne možete ni vi. Baka Branka je u jednom periodu imala i petoro dece u kojima se brinula. I pored toga, njeno dvoje dece se nikad nisu ljutili i prihvatali su ih kao svoje najrođenije. Hatiš, kako to možda bude lepo i...